U prostorijama mesne zajednice u Belegišu Crveni krst Stara Pazova organizovao je još jednu akciju iz projekta HIL – Zdravo starenje u prekograničnoj oblasti. Građani su mogli da izmere šećer u krvi, holesterol, trigliceride, krvni pritisak i saturaciju kiseonika. Pametno, dobro, treba to i češće raditi. Lepo je da se izmeri, da se vidi, da se zna. Čo ljudi kontrolišu, onda su bar na nečemu da znaju kako i šta je. Da li videte redovno na vaše kontrole? Da, stalno. Sve kod lekara, a i ovo je sad dodatno i to je dobro. I tako da sam zadovoljan. Odlično za nas starije. Treba da idemo levo, desno, ovako ovde obavimo. Ja sam za svaku akciju. Ako sam starija, ali ja sam za svaku akciju. Da li se vi kontrolišete redovno? Da. Da, moramo. Omatorili smo, pa moramo da vodimo računa. Ovaj projekat počeo je da se sprovodi u martu mesecu ove godine u saradnji Crvenog krsta Vojvodine i Crvenog krsta Federacije Bosne i Hercegovine, finansiranje od strane Evropske unije. Projekat HIL sprovodi se u organizacijama Crvenog krsta u 7 opština Sremskog okruga u Srbiji, u Pećincima, Irigu, Inđiji, Sremskoj Mitrovici, Rumi i Staroj Pazovi i u 5 kantona u Bosni i Hercegovini. Ovaj projekat jeste pokrenut baš prvenstveno zbog starijih naših sugrađana i da bi im se što više skrenula svest da paze na svoje zdravlje. Koliko se danas javilo sugrađana? Pa odazvalo se danas dosta, tako da nadamo se da će nam se i dalje akcije nastaviti u tim brojkama. U Novoj Pazovi ćemo biti u nedelju 28. Da kažemo, a sledeća naša akcija biće negde u maju mesecu i to će biti Novi Banovci. Ovim načinom provere zdravstvenog stanja starijih lica obezbeđuje se rano otkrivanje sistemskih bolesti. Završna konferencija projekta Zdravo starenje u prekograničnoj oblasti biće u julu mesecu kada je planirana završna konferencija u Bosni i Hercegovini.